Ali opet problem s Bešikom, problem koji će se riješiti. A ko kaže ovaj da će problem, se riješiti, Baja? Ovaj problem, ako se ne riješi, tebe više nema. Ali on, njemu je situacija olakšana, ovi će da piša do kraja života. Razumeš? Šeta ulicom i samo šora dole, Baja. Pa dobro. Na šta ti to i vuče trag za sobom, Baja, ko da je ubio nekog. Vidi, ja se slažem. A niđe krvi, Baja, nego samo urina. Jesi naravno? To je doživotni problem. Ovo je problem skraćen u prirodi. Bešika je. Bešika je problem, Baja. Kamen u bumbregu je problem. E. Si nekad tovario kamenje u bumbrege? Ne. Pa to ti kažem, vidi, ja svaki put kad vidim bager na gradilištu tamo da diže ono, onaj šljunak, ja pomislim na kamen u bumbregu, vidi, ba, i odmah se napijem sam vode.